tvoje pacijente, tako? Jeste. Ona je bila i moja treće dete. Magija, da. Magija je bila, kod mene je bila, ali nikad mi nije priznala da ima problema sa AIDS-om, nego je uvijek govorila samo na to. Ja i ne kažem da je bila. Da, nije. Pa nije, sigurno, ali je umrla na infektivnoj klinici. Na infektivnoj klinici? Jeste, umrla je, ali nikad nije ona rekla. Ona kaže jedino droga i to. I taj njen život loše je sve prodala. Kao što sam i napisao tamo, ona je sve prodala što je imala i onda više nije htjela da živi. Ona nije htjela da živi? Ne, ona nije htjela da živi. Ona je prepametna, ona, ti znaš što, ona je čudo deteta, stvarno. I meni je jako žao, ja sam molio, pričao, mislim, ona je imala svakog 19. dođe i vanredno i one sve postere, sve što je pravila, to sam ja finansirao. Ja sam znao i desu mamu i normalno pokojnog Ravasija i ona je davala moje čerke časove, organu, svirala. To su bili lepi trenuci dok je ona funkcionisala još kod mene u stanu. I Ravasi, baš nije htjela da živi, baš tako? Pa nije htjela, kaže, ja sam sve upropastila, kaže, i ja ne želim da živim. Ja kažem, čekaj, možemo da nešto uradimo, ne. Mine's bigger than yours. Živimo u pričama, branimo se, hodamo i slavimo neke bezvezne stvari, neke bezvezne priče. Što je smislio neko u samo par godina za nas? Samo obične reči da me vrate u život. Nije dovoljan dodir ni da znam da te imam. Još samo par godina za nas. Da li znaš kako želim da te nađem? Da li znam šta treba da znam? Voli me želja među nama, raste kao bol i grize sve pred našim očima.